najlepši dan života je bio kad sam dao gol Bayernu, kad smo prošli to. Za mene je to bilo mnogo, mnogo, mnogo emotivnije. Jer si dao gol, nema veze u polufinala, si dao gol na Marakani, na ono prepuno Marakani, na ono sve što je bilo. To je za mene bilo mnogo, mnogo, kako da kažem, emotivnije nego kad smo osvojili Kup šampiona.